I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video na ovom kanalu. Ljudi, molim vas, oprostite što nisam ovako dugo s tima, jednostavno nisam imao ideja šta bi mogao raditi. Evo, danas sam se dosjetio, radit ću jednu novu igricu, zove se Falling Ball, kao što vidite. Radi se o tome da mora loptu koja leti namještati da ide po ovim stazama i da ne padne dolje. Samo nadam se da ćete uživati. Leti visoko. Ovdje dobio ubrzanje i odskok. Upopopov, ne valja. Idemo ljudi dalje jer ova igrica premoćna. Dobro mi ide sad. O ne. Greška. Ljudi, nezgodno je kada ovako leti i onda ne znaš hoće opast na ovu ili na ovu. Ovo je dobro. I ovo je nezgodno kada ove pruge lete s jedne strane na drugu. Ojme meni. Ljudi, ako ništa, bar ćete se nasmijati koliko sam smotan. A probat ću opet. Ovdje je dobro što nema magle. Da, puno je lakše. Dobro je. Uf, ovo je bilo jako teško. Ovo je dosta opasno. Blizu sam kraju, nadam se da je to, je super.
Ne, hvala. Dobra je ova australska lopta. I još ćemo jednom, pa šta bude, da bude. Bum. Ko visoko leti, nisko pada. Ovo je sada jako teško. Ajmo. Do nju bez. Ajmo još malo, još malo, još malo, ajmo, ajmo. To. Super. Eto ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i pretplatite se. Inače, moram vam se zahvaliti za 200 subscribera. To je nešto nevjerojatno. I nadam se da ćemo još više stići do kraja 2019. Ne znam kad ću ja raditi specijal, ali napravit ću ga kad tad. Do idućeg videa, pozdrav!